Prvostimci futbolskog kluba Tisa iz Zadorjana pod vođstvom trenera Branislava Bulatovića posle serije pripremnih utakmica iščekuju nastavak prvenstva u Vojvođanskoj ligi Grupa Bačka. Tisa je u jesenjem delu prvenstva zauzela peto mesto, a ambicije su da se u prolećnom delu postigne još bolji rezultat. Mi smo na vreme smo počeli pripreme. U nedostatku adekvatnijih uslova rada u Adorjanu smo se snalazili na razne načine. Koristili smo termine dva puta nedelju u banji Kanjiža. Ostatak rada smo sproveli u Adorjanu, tako da mogu biti zadovoljan kako su pripreme tekle. Očekivanja su nam uvek da igramo fudbal, da pobeđujemo, tako da vidjet ćemo, pokazat će proleće. Da li je ekipa Tise jača ili slabija za proleće? Pa otišlo je nekoliko igrača, nadomestili smo taj njihove odlaske, što mogu da kažem da smo doveli golmana Veljka Vojnića iz Subotice i Kotaraša koji je do sad nastupao i bio član Nebeska iz Beograda. Tako to su onako da kažem, nadam se, dva mlada momka, željne afirmacije, i mislim da ovaj deo što smo proveli zajedno mogu da kažem da će biti pojačanje za našu ekipu. Sve ostalo, igrači su ostali od jesenjeg dela, tako da ništa spektakularno se nije izdešavalo u prelaznom roku, na što smo insistirali da ipak veći deo ekipe ostane zajedno i za nastavak prvenstva. Kakve su ambicije za prolećno prvenstvo u pogledu plasmana? U vrhu ste tabele? Pa da, trenutno su na petom mestu, mala je neka bodovna razlika do drugog mesta. Svakako su nam ambicije da se pomerimo za jedno, dva, možda i tri mesta na gore i da tako završimo prolećni deo. Uslovi za fudbal u Adorjanu? Svi znaju uslovi kakvi su u Adorjanu i to malo onako isputava te ambicije, ali nadam se da gospodin Borša Ščaba već i razmišlja o tome, o početku gradnje stadiona, novog terena, pa se nadam da će u nekom doglednom vremenu i porasti, da će porasti apetiti i ambicije možda za sledeću sezonu. Iz ekipe Tise u zimskoj pauzi Zoltan Nađ je došao u Kanjiško Potisje, otišli su još Pešić i Baštovanov, a Velez ne može da trenira zbog posla u Mađarskoj. Prvoj ekipi priključio se i mladi Mark Boršoš, koji je jesenas bio u kadetskoj ekipi TSC iz Bačke Topole. Tanulni kell még sokat, és kitartónak kell lennem ahhoz, hogy így, hogy fejlődjek, mert ugye nem lehet egyből egy ilyen nagy csapatba bekerülni, csak úgy, ha edzek, és tényleg mindent így megteszek. Prolećni deo prvenstva počinje narednog vikenda, kada ekipa Tise gostuje u Somboru protiv Žaka, a u drugom prolećnom kolu kao domaćin dočekuje Slogu iz Čonoplje.